Evo nas nazad, šok za šokom, kažu turpija i nos, dele da isturpija mozak, evo baš razmišljam. Ali dok ja razmišljam, Bora će da predstavi bivšeg zadrugara. Tako je, dobro jutro našim dragim gledalcima. Sa nama je jedan zadrugar koji je najsvežije, da kažemo, razočarao se što je ispao, mnogi malo broj glasova procenata imao, ali nada se da će ga možda uskoro i taj prvi baraž vratiti na velika vrata. Sa nama je Boža Jones. Tako je. Boža, možda ne kažeš eto, svi te znamo kao Božu Jonesa. Kako je tvoje pravo ime i prezime? Moje ime i prezime je Božidar Istanović pravo. Božidar, a zašto Boža Jones? Nisi gledao Indiana Jones? Ne. Davno je bila neka igrica, igrali smo one kao GTA San Andreas multiplayer i ne znam, zvao sam se nešto William Jones i nazvali me John Jones i ostalo. Jones i nadimak Boža i Boža Jones i ja to posle preneo kao umetničko i zanimljivo. Meni je jako žao, eto Božo, imao sam prilike tu pozvam na svadbi, to je bilo pre nedelju dana i ti si eto posle toga i napustio Belu kuću. Da. Videli smo se izjavio ljubav, to sam ja prvi put tamo Miljani vidio. Miljani Popović. I ljudi su promislili da se ti sprdaš, da se zezaš, da bi ti teo neki opstanak i na kraju ti postavio nju za voću. Prvo je tu je bio veliki pritisak u startu, ono kao da sam ja gej, da ovo, da ono, jer se fali. Imaš ti veze s tim odmah da to razjasniš? Da sam gej? Pa da, odmah da kažem. Mislila sam da sam ja direktno, u stvari Bora mnogo direktniji. Kad su za drugari u pitanju... To se pisalo je, ono pitao čoveka. Ne, ja volim kad mi neko kaže iskreno, ono kad me zavlači, da, mislim i napolju neki ono posumnje, imaš te neke pokrete, ovo ono, i nebitno, tamo kad sam ušao nakon par dana je krenula ta neka priča da sam ja gej, da sam ja ovo. E onda, kad sam se zaljubio Miljanu Popović, prvi je Mića udario na mene u jednom live-u, bio je tu Milan Milošević, baš znači, ne znam, i bilo je kao, eto, najgore uvrede, jel on, valjda Miljanu, baš gotivi, kao eto, ti to radiš zaradi kadra, ti hoćeš pitanje gledalca, ti hoćeš klipove, ovo ono, i stvarno cijela kuća je bila protiv mene, kako ona mene iskorišćava, ja zapravo da sam se zaljubio nju zaradi kadra. I eto, posle svega, mislim da i mjesec i pol je to trajalo, što sam sve stvarno činio za njih. A zašto bi ona nije uzvratila nikakvu ljubav? Ti si... Ne, ona je meni dala lažnu nadu. Šta je to lažna nada? Poljubac? Ne. Zagrljaj? Ti rekla nešto? Bilo je i tu poljubac u obrazi, sve kao drugarski i to sve. Međutim, ona jednom kad se tuširala, ja sam vamo, znaš kako je tamo gužva i sve pravo zube, ja sam njoj rekao, Miljana, ja odmah da ti kažem, ja sam u tebe zaljubljen. Da li ja imam šanse kod tebe, ne želim da me zavlačiš, da ovo da ono. Ona je rekla, ja sam devojka koja voli pažnju, koja, znaš Božice, ovo ono, a za sada ti, da ona meni tepa. Kaže, a za sada ti stvarno imaš tu neku energiju i ti si prema meni stvarno onako okej, mislim da će tu nešto biti. Naravno, kad ti to neko kaže, ti se nadaš. Ja sam još više se trudio, bukvalno ono... Da ni treba da iskoristiti zbog hrane, da iskoristiš. Tako je, ona je uvijek dobila mali budžet, nju niko nije voleo ili je ono baš gledala, mislim, tako je išla priča da ona krade hranu, da samo misli na sebe. Ja sam joj rekao, vidi, dok sam ja ovdje, ti za svoj budžet kupi cigare, a ja ću za moj budžet, mi ćemo zajedno jesti. I tako je bilo. I to se posle i pročulo, ovo ono, međutim, ona je mene samo iskoristila, dođe samo kad je... Kad si to shvatio? Pa shvatio sam možda posle 7-8 dana, ali... Ali ipak si je postavio za voću. Da, ali to je bilo i kakaj unazad koliko. Ali mislim da je sve to napravili za drugari. Koji su njoj tipovali mene u lošem kontekstu, koji su pričali za mene da sam ja gej, da ja to radim na silu, sve. I onda je ona vjerojatno rekla što bi ja bila sa nekim ko stvarno nije zaljubljen u mene. Ali ja sam dokazao, izvinite što vas prekidam, ja sam dokazao da i kad sam izašao i kad mi je bilo najteže, čak i Uroš je možda 20 minuta, pola sata pre mog izlaska nju polio brašnom, prskao vodom, vređao najstrašnije i... Eto, ali ja sam njim postavio za voću. Kako si tako preplanuo? I baš si tamo, ten. E, pa i to su me osjeđivali tamo. Pa koristim Nude & Rude, jednu kozmetiku, oni su mi sponzori za samopotamljivanje. Sad nekad ode malo onako, vidiš, kao naranđaste, žute nijanse. E, se ravnomerno skida boja? Da, ne ostaju fleke. Ovdje nekad ostanu. I čekaj, u zadruzi si to mazao po telu? Da, joj, pa zbog toga su me nabiješ. Pa nisi treba da radiš. Pa što? Pa, vidiš kako je mah ispalo. Pa dobro, ako njemu to odgovara. Ja sam jednom rekao, muškarac kad je lep, on je gej, devojka kad je lepa, ona je kurva. Eto si dobro. Njima to smeti. Ja kažem, nije higijena muškarca samo da stavi, izvinete, smrdljivi dezodorans i da malo stavi frizuricu, ono neki vosak i to je toga. Da. Ti jednostavno voliš sve to što je moderno, voliš... Apsolutno. I drago mi je što su zadrugari, čak i ovi stari Zorica Marković, tako neki, i Maja Marinković, koji su rekli da sam najpedantniji od svih muškaraca tamo. Da se najlepše oblačim, da mi je najčistija garderoba, da stvarno držim do sebe. Svaka čast. Evo, ali što misliš, eto, šta si ti to, da kažemo, loše si, koje si loše poteze povukao unutra i da se tako ispao da te publika, da kažemo, eto, nije podržala? Pa ja sam imao totalno drugu neku sliku
kakav ću ja biti unutra. Međutim, mislim da sam se od starta postavio onako blag i mekan i mislio sam da su mi tamo svi drugari i prijatelji, a jedan za drugar mi je to rekao, bivši koji je bio u jedinici, da ga sad ne imenujem, mi je rekao, Bože, tamo kad uđeš nemaš drugih prijatelja. A onda ja sam sa svima bio dobar i jednostavno, blago rečeno, blago sam se postavio i sa mnom su se sprdali i ne znam, povukao sam se iz sebe. Pa jesam jedno vreme, posle sam gledao da malo iskuliram, da spustim loptu, jer bilo mi je najteže kad s nekim tamo se posveđam na krvi nož i onda bukvalno posle sat vremena ta osoba spava pored mene. Bukvalno smo osuđeni, jel? Trebalo je to izdržati, nisam navikao na taj neki pritisak. Ti si rekao da si eto pričljivi, da si tako, da imaš dosta... Hiperaktivan sam. Da si hiperaktivan kao Miljan Vrapčević, ali da se to nije uopšte kako, šta znači? Dva, tri puta sam možda imao te tako neke, sad kad je Brandon bio tamo, pa on me nešto uvati u mašinu kao ja. Da ti kažem, ti treba da bude žensko da se operišeš. Jesi ispratio to? Da. Da uložim 20.000 evra da budem žensko. Užas. A da li ti možda zbog toga što si eto radio si neke intervencije na sebi, upoređivali su neke slike, sad ne znam da li su to slike. Kažu da sam radio usta, ja ne znam što sam usta radio ustanima. A jagodice? Nisi. Ni usne, ni jagodice. Samo sam radio fasete i to su me osuđivali kao, eto vidiš, pederčino jedna, radiš fasete, imaš 26 godina, sram ti je bilo. A šta su faseti? Zube, navlake. Dobro, hvala Bogu. I to su one, znaš, obično samo... Sad kad skinem, ostaju moji zdravi zubi. Aha, nije ono kad si izbrusi cijel zub? Ne, to su one neke skroz druge, kao tvoji zubi loši. Samo zbog zuba su to suđivali? Oni su mene bukvalno, ne zbog zuba, i zbog farbanja, i zbog oblačenja. I krema. I sad zadnji put smo imali na garnituri, baš je bio tu Miljan, Alex, Marko Marković, ja i malo smo pričali o tome. O kremama? Da, gde su oni kao, ko si ti da ti imaš sponzor, rekao, jasnite, kako bitan, čim cijela kuća nam se to priča o meni, a ti si rekao nebitan. E, to mi je žao, da kaže Maja Marinković, od nebitnih pravim bitne. A meni je žao, kako ti, tebe, kako tebe, Božo, da, kako to da nisi ti sebe pronašao, da budeš ono što jesi, da ostaneš duže. Ja tebe, kad sam upoznao, ja sam očekivao da ćeš ti barem dogurati do samog kraja. Rušao si na velika vrata, pričao sa tebi ovde od samog starta. Pa jest, imao sam ja... Da, sve žigolo, si bio. Da, mislim, to se pisalo? Jeste, pa znam, ispratio sam ja to sve. Pa si bio žigolo? Ma jok. Nisi bio? Ne. Pričali su da sam kao muška prostitutka, kao da imam odnose sa starim ženama, da oni mene plaćaju i idem po inostranstvo. Da li to sve samo na osnovu fizičkog izgleda? Ne, evo, javila mi se baš, sinoć mi se javila bivša devojka s kojom sam bio letos, proletos. To sam tamo pričao isto, ona je 80-o recimo godišnje. Može mi pokaži mi poruku. Ajma, živim, ja ću pročiti, ne mora da kažem koje. Nemam poruke, kako zove, sad ću ti reći samo da vidim. Ja inače sve brišem, evo audio. A šta nešto sebi... Evo, audio post. Zameraš što se radi. Ne bi da vidiš, da ne bi možda zloupotrebio, jer ono neće nigde. Ma neće mora stati. Pre 16 sati, ta osoba. To ona te pozvala i šta ti je rekla, da ne možda veruješ šta? Ne, kaže da joj je baš žao, pošto znam kolika mi je želja bila da uđem i to sve i mislila je da ću biti tamo, bar da ću biti ono do aprila, maja i da ne zna šta se sa mnom desilo. Jer ja imam to neki faktor u sebi, ali dobro, ko zna da se to dobro. Izgled, iskreno te nije bilo uopšte nešto preterano. Bio si na vama u pregledima kad se pobio s ovim Robertom. To je bilo kad je on teo da se diskvalifikuje i... Ja sam mu samo bio ono kap vode koja je prelila čašu. Jesi li sve vrijeme razmišljao o kamerama ili zaboraviš nakon nekog? Iskreno, možda prva 3-4 dana. I tako kad ponekad, lupam sad, sedimo i vidim da kamere se okreću ili da nekog zoomiraju, ono bacim pogled slučajno, ali zaboravio sam iskreno na kameru. Da, šta kažu, eto, pratio si situaciju, vidim da si dosta imao i dobrih komentara između Alex. Pa 90% su pozitivni od prvog dana, iako eto, što i on kaže, dečko, nisam uopšte toliko primećen. Da, ali između Alex i Zvezdana, šta je to? E da, to nas zanima, šta si tu unutra dešava? Isto dosti komentari su si tu, ali si imao neku, da kažemo, onako si imao ručno, što? Misliš, da li se Zvezdanu sviđa Alex? Da, šta je tu između njih? Pa, mislim da mu se sviđa, ali da nikad oni neće biti zajedno. Mislim da i Zvezdan će ostati do kraja pri tome da će ostati veran svojoj devojci. A ti si to malo i po čoškovima. A da li ima i sa jedne i sa druge strane sviđanje ili samo sa Zvezdom? Da li je obostrano? Pa ne bih rekao da je sa Aleksandrine strane. Ali mislim da Zvezdanite, kao i Mikici Bojanić, zamerili smo se malo, ali nisam ja teo da mu kažem direktno, nego sam i direktno da nisi po feri korektan prema meni. Ko? Mikica Bojanić. Što? Pa zato što, recimo, on s ovom Miljanom, on je dosta stvari tipovao i kad okupe se, recimo, tamo ispred rehaba i pričaju, na primer, savjetuju Miljanu o meni, on je uvek to podržavao. I onda Miljana, recimo, čim se naljuti na mene,
Onda on frajer dođe, legne ovako, ona dođe pored njega, ona stavi glavu na njegove grude, on se tu maze kao drugarski, onda utorak dođe žurka, on njoj kupuje piće, druže se, grle se, igraju zajedno ovo ono. Provocirajući. A reci mi ono što je evo sad najsvežije, jeste da si ti sam nama ovde... Mislim da svi ti stari tamo, kad bi se kamere ugasile na sat vremena, da bi se pokazalo baš njihovo pravo lice. Da bi napali ove piletine male. Ja mislim da bi to nastao haos, ali svi oni redu. Ovo sam te da te pitan, ti čim si ušao ovde, meni si evo lično rekao da si ostao u šoku zbog izjave tvog oca. To je ono da kažem najsvežije. Da, bilo mi je krivo, bilo mi je krivo, da. Bilo mi je krivo jer iskreno, on mene nije podržavao za zadrugu. Dobro. Iz razloga kao ako ti hoćeš da uspeš u karijeri, ti se trudi, idi nastupaj, snimi pesmu, bori se. Kako su uspeli ostali pevači, ja kažem, tata bilo je neko drugo vreme. Međutim, prvo sam se iznenadio, dosta mi je nedostajala porodica tamo, zatvoren prostor i to sve kao što znate. Međutim, kad sam njega ugledao, baš sam zaplakao i naravno nisam ni znao, ja vamo ne znam šta se dešavao. Posle kad sam čuo šta je bilo u studiju, da je Dušica bukvalno ostala bez reči, da su u jednom momentu i žena izgubila, nije očekivala tako nešto. Mislim, ipak ja se zahvaljujem pre svega televiziji Pink koja mi omogućila prostor, znajući koliko je jedna sekunda na Pinku, da budem tamo nebitno. Na meni je kako ću da se pokažem, ali mislim da je mogao to da uzme neku blagu reč da iskoristi. Bar da je rekao je, mislim da Boža nije za to da je promašao leto, dečko je probao video. Mislim da nije trebao da kaže i ne znam ni kako izjavio da ne savjetuje nijednom osobi da treba da ide tamo da je to dno dna. To mi je iskreno teško. Prvo može biti izložena zato što je izgubio nominovat. Nije zadruga dno dna, nego dno dna su pojedini ljudi. Mislio i na to. I da zbog tih ljudi ispada to loš. Generalno, oprosti, generalno je teško palo, mama je to non stop gledala, oni su i pretplatili na sve ono da gledaju. Najteže je palo to što je vidjela da su mi krali hranu. Ja sam s Maltene tamo... E, sad imaš idealnu priliku. Na Red kanalu imamo novu rubriku, hoću da kažem. Pa da nam kažeš nešto što niko ne zna ili što ti prosto leži na duši, pogledaj u kameru i reci šta god. Pa ne znam šta bi rekao, ja i dalje ne znam neke stvari kako da kažem. Šta god ti leži na duši, šta god, da li si ljut na sebe, da li želiš nešto da... Da, ljut sam na sebe, na to naravno što sam se predstavio totalno drugačije, što nisam uspeo da izgradim taj neki svoj tamo lični stav i što nisam, evo iskreno, što nisam nekim ljudima rekao tamo u lice šta imam, jer sam se suzdržavao zbog konflikta i zbog tih nekih. I reci sad kome bi rekao? Pa iskreno, Urošu Ćertiću bi dosta toga rekao i osvetio bi mu se na neki kulturan tamo verbalni način. Možda i bude prilike, a do tada da vidimo šta Srbija ima da kaže. I naša deca moraju da jedu banane, jer su bile reklame. Nisu bile reklame, bilo je... Nisam ti Božo rekla, ja sam spremila doručak koliko želiš. Jabuka, banana, pomoranđa, izvoli, posluži se. Uzmi ovo gađaj, možda. Ne. Vidi šta ti spremila. Kažu da nije voće znao jesti uvijek. Kako si to spremila? Kažu da nije, ne znam, slatkiše i voće nikak. Ljudi, Božo nam je sva što je pričao na reklamama, nadam se da ste sve ovo snimili, da će to izaći na YouTube kanal, Red televizije. Jutarnjeg programa ne gledam ti ja to. Božo, da li znaš da kuvaš? Što znamo da si spremao doručak. Pa spremuka me naterala, da, tako malo. Da, ali ti ono što je zanimljivo, što gledalci nisi imali prilike da čuju ovde na reklamama, ti si nam pričao kakve si razne ponude dobijao od ljudi, da to nije... Od muškaraca. Od ljudi, znači kad kažemo ljudi, to može biti od žena. Da, od muškaraca. Od muškaraca, da. Kakve su to poruke bile? Pa bile su, to su uglavnom bili muškarci, recimo, koji su u fitnessu, koji su, da kažem, ono kad ga vidiš, rekao bi, ova ima najbolje ribe. Pa bilo je tako kako privlači ga, ne znam, moj pogled, plave oči, ovo, ono, da se nađemo. I ja ono odgovorim, ne znam, to je bilo tipa, počelo je 2017. 18. prvi put, kad sam imam prvi put i okačete neke slike onako golotinje. E, posle sam se iznenadio, dobio sam bukvalno gole slike tipa u 3-4 sata. Ono, Viber mi se usija, brate, ja otvorim... Odakle im broj? Odakle im broj bi? Pa, razmenimo brojeve, ali vidi, uvek, ja se to pričaju u zadruzi. Niko neće sad tebi odmah reći, ti mi se sviđaš, da izvineš, hoću da te jedemo ono. Pa možda kažu ti da kao voliš. Ja tebe gotivim ono, kad si u BG, ujavi mi se, brate, ono, ili ja sam uvek išao na to. Ljubi brat, ovo ono. Ljubi, bratić moj, kad si u BG-u, ajde, družimo se, idemo, jer ja imam slike. I to su me tamo prozivali, što dem u Franš, možeš misliti, brat, kao da sam otišao u Dubaj. I onda je posle to krenulo malo ozbiljnije. Znači, čim daš nekom prostora, on krene da te onako, kao što bi ja, recimo, nju sad popadao, sviđaš mi se ovo ono, tako su oni krenuli prema meni. U 99% slučaja su tražili da ja njih jebem, tako je.
Pa si radio? Da ti njih nikad zadovoljiš. U životu. Ponuda je jedna bila da živim na Vračaru, sad me slušajte dobro. Od hrama Svetog Save, 700 eura mesečno, to sve ima zabeleženo, evo, pink, to ima, to se biti u zadruzi. Čekaj, čemu? Ne, uspešni ljudi, ne bi da imenujem šta kako, koji zarađuju i tekako dobro i koji su poznati u Srbiji po tome. Dobro, 700 eura mesečno. 700 eura mesečno, garderoba šta god hoćeš, Balenciaga, Moncler, bla, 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 znači sve u fulu, iz restorana ti dolazi hrana i da ja njega krešem tri puta dnevno. Šta, tri puta? To je živa istina, tri puta dnevno. Dnevno? Da živim sa njim sve u fulu. U Beogradu sve živim. A čekaj, 700 eura da ti plaća stan ili imaš ovako džeparat? Čekaj, tri puta dnevno? Da. Za kafe, za ručak, za taksi. Nisam razumeo. Tih 700 eura za imaš kafu? Ne, mjesečno imam 700 eura, a pritom imam sve u fulu. Gde nađe 700 što nije zaokruženo? Tako je, tako mi je rekao. I posle su zadrugari rekli, pa ti sad, Jonse, kada izađeš, to će biti 1400 odmah. Ti skaču tarif. To je Miki što posle rekao. I Miki, Uroš Ćertić, Mića i tako. Kako se čini? Adam Đogani, koji je ono antipatičan lik skroz, brate. Jednom ušao nešto. Pa antipatičan, bre, pro to sve. Više ne znam se da li je bio sa Tamara i su vezi ili nije, brate. Ono, 10 puta za 7 dana mire se. Mislim, kad vidim da je nešto fake, brate. Jesu imali seks oni? Pa bilo je prikazano, imali su izolaciju, da. A čekaj, Sonja, šta je s njima? Jesu zajedno, nisu? Ma nisu. Ona sad, ne znam s kim sad petljamo. Ali ti je bila neka ovako atraktivna devojka da bi imao to odnose samo s njom? Miljana Popović. Šta mi si rekao? A Maju i Bilala, kako komentarišeš? Ispričaj nam za vreme reklama što si pričao. Ja sam s Majom ekstra i ostaćemo drugari prijatelji napolju i to sve, ali s Majine strane i sa Bilalove to, ja mislim, veliki fejk i Maja to radi, jer mislim da Maja tamo ne može da bude da igra reality ukoliko nije sa nekim u vezi. Nju radi da histeriše, da plače, da nekog bukvalno seče. Si rekao da su mu prljave patike. Nisam to ja rekao. To je Ivan Marinković ustao jednom kad je on nešto izlagao, dobio neko pitanje. Stoje pored njega, znaš kako Ivan se namrađe. Kaže, je li bre seljačino jedna bre? Majo, pogledaj bre ovo gde je bila, odakle je došao, kaže, i uvredio ga. Kaže, pogledaj bre našta mu patike. Stvarno, patike su mu bile prljave, ali mislim da je to ružno, ti komentarišeš. To je njegova bruka i sramota, tako je tako. Mislim da je sve to fake i da tu nema to neko. A koja veza je iskrena, eto? Iskrena veza između Ivana Dragića i male Sane. Prvo mi je bila simpatija mala Aleksandra Momčilovićova. Sana, Aleksandra i Ivan Dragić. Oni nešto nisu ni sad... Njih nigde nema, ali to je iskrena ljubav. Kako ti reaguješ kada imaju odnos pored tebe u krevetu? Evo, Zola i Anita skoro bacila me s mog jastuka. Ja jednom se probudio i otpevo, ona kao, opet sam se probudio, brate, u krevetu žene ne poželjam. Ti bude mokro nešto na krevetu pored to. Zola, ma ne, ja kažem Zola, ma dobro, oznoj se. Nego rekao, Zola, šta je ovo, brate, vi satraste mene, ono. Za malo i ti da, Bože me, sad. Bila je priča. A šta da se pridružiš sad? Molim te, ga čemu sam te repre. Lupo mi reće seljačka pesma. Slobodno, otpevaj se. A daj da izrecitujem. Nema veze, otpevaj. Ajde, brate, trebaš sad da se prikažu da te vrate. Malo smanjite muziku da otpevaj možda. Šta god hoćeš. Ajde, možeš tu. Šta si im beo? Ajde, otpevaću. Srećo moja, gde si sad? Vreme leti kao san. Ponekad smo skupa mi, a trebaš mi svaki dan. Pomozi. Tvoje ruke osjećam, svuda još po telu svom. Kao sa mnom nećeš ti nikad srećna biti s njim. Toliko od mene. A refren, pa refren, kad? Kad ostaneš jednom sama, među četiri hladna zida, setit ćeš se mene tada. Pa vidi, ona peva. Biće kasno sve. Kad ostaneš jednom sama, među četiri hladna zida, setit ćeš se Miljana mene tada. E, možda pevaš kad ostaneš jednom gladna, u četiri hladna zida. A ostaće gladna, rekao je Uroš. Da će do jula ona i Tamaris biti i gladne i žedne. I da će grebati na kapiju. Ne zbog mene, nego zato kao što su Ološ. Eto, a čekaj, Tamaris i ona isto tražila hranu od nekoga. Sad su najbolje drugarice. Pa i ona šta će, devojka jedna izgubljena, više ne zna šta da radi. Ko? Pa Tamaris i ona, ono, šta će. A Milica Veselinović? Ona kao Marko, ono, šta se tu dešava, brat? Ona je isto stvarno zaljubljena u Marka kao ja u Miljana. Ali nema prođu. Marko je rekao i dao do znanja da nikada neće biti s njim. A da li u kući neko postoji koje te opredeljenosti za koje su tebe optuživali?
gej. Fini, nisam razumio sad malo muziku. To je neki gej. Smanjite malo muziku. Da li neko nastranu? Pa Brandon, iskreno, koji je ušao i čudno me gledao. Posle nešto krenuo da me vređa, kao ajde beži tamo. Da, međutim, posle vidim kako me gleda, stavio one naočare. Brandon je Floyd. A kako vidiš da te gleda kroz naočare? Pa vidim zato što kad sedimo vamo ispred, dole se providi, vidim non stop komentariše i vidim, samo me savjetuje kakav bi ja trebao da budem, on bi izgleda hteo da ja budem njegova devojka. Da on tebe dovati. Da, čekaj jer... Mi je rekao doće da budem ja Brenda u jedna žurka kad bude da me obuče. Da se obučeš u Brendu? Neca Kanarinac, kako ga zovu sad. I Neca je gej, da, Necu sam zaboravio. Neca prvu nedelju dana kad sam došao, mazi me, vata me, strašno. Ispred ti ga pustio? Neca je stop. Ne sam pustio, brate, nego tu sam sedeo sa Sanjom Gruji, ne znam šta je bilo. On je prišao, rekao ovako iz jebancije, znaš. Kako si to podneo kad on pipkao to mazi? Pa ja sam to krošalo. Krenuo prvo da me nešto mazi, ovako po rukama, po meni. Bora, tebi prijatelj da te neko dira? Ne, mene ne dira niko. Boru niko ne dira. A tebi je prijalo u tom momentu ili kao češnje? Demi je prijalo, brate, ono kamera se odmah okrenula, ja skočio odmah, beži bre u pičku. Kao sruće rer nešto. Beži. To je neki prijatelj kad te neko češnje. A čekaj, što brate, ovaj Brandon Floyd, što je smarao... On se zaljubio u Marka, ja kažem, jeste? I kao što sam ja par puta izvređao Miljanu, izvređao sam zato što stvarno sam odlepio za njom i ono što bi uradio s njom ne mogu jer ona ne želi sa mnom. E onda, tako i on, Marko njega iskolirao i on ne može sebi da oprosti, on je tamo, to se vidi, to smo mi komentarisali. Dobro da ga nije govnim na kaći. Ma. I za sam kraj tvojeg gostovanja, da se vratiš u kuću, šta bi promenio? E bi nastavio da muvaš Miljanu? Nastavio bi da muljam Miljanu, ali bi bio aktiv... Muljam. Da muvam... Dobro je. Viš kako izađe nekad istina. Viš kako izađe. Da ne dužim više, da završamo. Pa da, muvao bi Miljanu, ali bi bio totalno drugačija osoba. Rekao bi sve, svakome šta imam i nastao bi kaos. Boro, kako ide utakmica? Bora je pomutiskom od pitkanja. Bora, mislilac. Boro... Nije. Moguće da ti spominješ pipkanje, da malo pre čoveku si samo sukrila, nisi cela. Kom čoveku? Gospodinu Fetiću. A, to je poseban slučaj sada. E, znaš kako se zove mala feta? Fetić. Da, da, baš, hvala. Kod da vas je neka pozitivna ovoga. Energija. Idemo na anketu, odlepili smo svi. Drugi deo, Savin i Filip, pa da vidimo...